A sutra u parku Čair, pretpostavljam, ako ne bude kiše, obeležit će se Međunarodni dan porodice i u Nišu će se desiti jedna manifestacija koju organizuje Centar za unapređenje društvene svesti, a moje gošće su Svetlana Rajković i Aleksandra Milošić. Dobar dan i dobro mi došlo. Dobar dan. Da čujemo prvo šta je Centar za unapređenje i koje su njegove, tako da kažem, smernice i delatnosti. Centar za unapređenje društvene svesti Super građanin ili skraćeno Super građanin je udruženje građana koje je osnovao nakon gašenja TV Petice. Uglavnom su ga osnovali novinari TV Petice i jedan od najvećih naših projekata je pokretanje internet stanice Super Radio, radio civilnog sektora. I ono što mi radimo i sve ono što radimo, sve ono projekti, negde je prožeta kultura i umetnost. Aha, ali skoro ste imali onu akciju sa zabavnikom. Da, pa eto to je... A šta je bilo retro zabavnik? Šta je bila fora? Retro dan. Jer zabavnik ima sad 2-3 izdanja. Ono što sam ja video je za velike, nije za male. Pa da, zapravo tu smo zabavnik i jedan od naših, kako da kažem, sponzora ili delimo zabavnike u emisiji Super radija u Kul preseku. Tako da smo u saradnji sa njima kao, dobro, ok, ajmo da organizujemo jedan retro dan, ajmo i eto, organizovali smo. Eto, bilo je lepo, bilo je dosta ljudi i jako interesantno. Da, interesantno svakako. Jeste. Aleksandra, program će imati koje delo? Kako će to sve da izgleda sutra? Pa zapravo... Ako ne pada kiša, jel tako? Nadamo se da neće. I ako pada kiša, jel? Program će se sastojati iz tri dela. Prvi je scensko-zabavni, drugi zatim su radionice i predavanja i treći edukativno-rekreativno-zabavni deo. Prvi deo je u centralnom delu i tu će prilike imati da se predstave učesnici. U centralnom delu Čaira, jel? Pa zapravo iza Dečijeg kulturnog centra. Iza? Da, tako bi neki rekli kod mostića na onim zelenim površinama. I tu će se predstaviti recimo Plesna škola Primavera, Plesni klub Fox, zatim Udruženje Taka i brojni drugi. U ovom drugom delu, radionice, znači oko tog scenskog dela bit će postavljeni punktovi gde će se održavati te radionice i neke od radionica su recimo uspešno dojenje, joga za celu porodicu i mnogo toga još zanimljivog. A u trećem delu koji je edukativno-zabavnog karaktera organizovat će se jedan porodični kviz u kome će se dodeljivati razne nagrade koje dodeljuju izdavačka kuća Laguna, zatim konjički klub Nonius, pekara Branković, Čičo Ričo, onda prodavnica zdrave hrane Beyond. I glavna nagrada je zapravo vikend u Vranjskoj banji za dve osobe koje dodeljuje specijalna bolnica. Znači samo mama i tata idu, ne deca. Pa srećni dobitnici. S obzirom da je kviz, rekla si i porodice u pitanju. Da. Znači takmiče se mama i tata ili nema veze? Ne, mama i čera i sin ili što? Glavna nagrada je za dve osobe, nije precizirana. A ekipa je koliko, dvočlana, tročlana ili nema tu ograničenja? Više. Koliko njih dođe i... Vidjet ćemo već na samom događaju. Dobro, lepa je to priča. Šta ako, pa, mislim, moram to da pitam. Odložit ćemo, najverovatnije odložemo za nedelju dana. Tako da, ali se iskreno nadamo po svim prognozama koje smo gledali i kažu da od 12 do 3 neće biti kiša. Verovatno, da li zbog nas ili prosto zbog vremena, ne znam, ali svakako je to... Prognoze kažu da neće biti kiše i da dođete, da se družimo. Doći ćemo da se družimo, zainteresa Vranjska banja, reče. Tako je. Dobro, to lepo izgleda. Dobro, to Miko možda ne može za vas. To je bilo onda preko veze nešto. Postaću ja neku svoju decu. Hvala Bogu, ima ih dosta. Znači, to je nešto što će se sutra u 12 sati u Čairu, kada ne pada kiša između 12 i 3. Upravo tako. Dobro, bi trebalo još nešto da se kaže za manifestaciju. Znači,
pristup je slobodan, tako? Da, da, naravno, ulaz je slobodan. Dođite se, družimo, da razmenimo pozitivnu energiju. Dođite se, družite sa ostalim članovima porodice, ali eto i sa svojim članovima porodice. Jer jednostavno, ideja je da se okupimo porodicu na jedno mesto i da se porodica druži. Eto, u nedelju, pošto je slobodan dan i svi nekako ne rade. Dobro, ja želim da vam ne padne kiša. Neka pada posle tri kad bude sve gotovo i kad god imate tako zanimljive manifestacije i projekte, dobro ste nam došli.